U podnožju Slovenačke planine Pohorje održava se Evropsko prvenstvo vazdušnim oružjem. Domaćin je Maribor, a takmičenje se održava uz sportske događaje netipičnim objektima, hotelima nekoliko kilometara udaljenim od centra grada, saopštio je Streljački savez Srbije. Danas i sutra su na programu juniorska takmičenja. Prvog dana je na vatrenu liniju izašlo šestoro naših strelaca, a sutra šansu da se dokaže ima i Marija Malić, juniorka Streljačke družine Jedinstvo iz Stare Pazove, kojoj je ovo prvo učešće na ovako velikom takmičenju. Za sada su prvi utisci da je organizacija na prvenstvu Evrope sjajna, kao i uvek kada su domaćini Slovenija. Što se tiče očekivanja reprezentacije, reprezentacija juniorki brani zlato, s tim što sada u timu prvi put nastupa Marija Malić, tako da nemamo neki pritisak, neko veliko očekivanja, bit će to jedno sjajno iskustvo za nju kao vrlo mladog strelca. Marija je danas obavila i zvaničan trening. Veoma sam zadovoljna, uspela sam da se za vreme treninga smirim, da prođe bez treme, da se skoncentrišem na sve ono što radim i nadam se da će tako isto biti sutra na takmičenju. Pa očekujem da prođe, da sve prođe veoma lepo, u najboljem redu, da prođe bez treme i da dam sve od sebe, to su moje očekivanja.